sopstveni budžet, jer to plus je, nagrade koje sami sebi daju nagradu za oduzimanje stanova, za dugo 3000 evra uzmeti stan od 50.000 evra, pa se ovoga, vrlo često također bez odluke suda, pravosnažne, znači oni izvršavaju da nema odluke suda, svašta se i tu događa, i ta žena meni posle, kad je bilo, ona je rekla hvala vam što ste mi omogućili da počnem da se bavim onim što najbolje znam. Žena, mislim, ozbiljan pravnik, je li tako, mislim. Branko Lukić, koji je advokat Ratka Mladića, Dodika, je li tako, mislim, jedan vrhunski advokat, njega ljudi nisu znali da je kod nas u pokretu uopšte, iako je i poslanik, mislim, je li tako. Znači, jednostavno, skrajnuti su neki važni ljudi, kvalitetni ljudi, mi ne želimo to. I naravno, ja sam rekao i ostajem pri tome, nama nije vlast po svaku cenu uopšte mogu. Mi smo mogli da, imali smo vrlo lukrativne ponude da istrgujemo sad. Nama to nije cilj, nama je cilj da stvorimo zdravu osnovu jednog ozbiljnog pokreta koji će prerasti jednu ozbiljnu stranku koja će biti antisistemska stranka, opet se vraća. A to antisistemska znači da sve te zakone koje smo mi doneli pod uticajem Evropske unije, da ih vratimo na normalu, da budu u funkciji ove zemlje, da ti zakoni služe građanima ove zemlje, a ne firmama iz inostranstva, Schrafziger industrije iz inostranstva koje ovde dolazi, da se opet sam dosadan osnuje Razvojna banka Srbije koja će da pomaže naše proizvođače, da se revitalizuje energetski sektor, da se revitalizuje poljoprivreda, da ono što je jako važno za ovu zemlju mi stvarno razvijemo, znaš. Da se promene sistemski zakon iz odbrane, da se formira civilna zaštita, po Bogu, nemamo civilnu zaštitu. Ne mora ušte rad da bude, mislim da će biti ako bude opet kao poplava u Obrenovcu. Kad smo videli da nemamo civilnu zaštitu, da je katastrofa. Sada će biti ako bude, evo, bio zemljotres neki mali. Sada će biti ako bude veliki. Ja se sećam, nažalost, pokojni velikan, ajde da kažemo, novinarstva, Miroslava Zanski je rekao, kaže, kad je bilo to u Obrenovcu, da je on jednom prilikom posetio neku, da li neko skladište ili nešto, i tamo je našao čoveka kome je zadatak bio da uništava te neke, da li su to čamci oni ili tako nešto. Tu priču znam, nažalost, iz prve ruke. Čamcima je istekao neki rok, mislim, trajanja, pošto su bili deponovani, oni su neposredno pred poplavu što uništeni, što prodati. I kad je došla poplava, nismo imali čamce. Znaš, to je još jedna ovako svetlih epizoda bilo je. Ja se sećam, mi smo gacali kroz vodu, uvukli smo jednu ženu i kolicima da je prebacimo na suvo, i onda su naišli ovi naši neki, koji kaže, momci, imate čamac, mislim, a mi u vodi do grudi, znaš. Ja kažem, imamo, nego volimo se kupamo, znaš, ovde. Mislim, tužno je bilo. Mislim, to je baš bio jedna epizoda koja je pokazala potpuno neorganizovanost, mislim, znaš, ta priča o herojskoj odbrani Obrenovca, to je sve sjajno, ljudi su bili heroji, a ono sve ostalo...